Ajde da vas pitam kako ide posao. A posao kao posao na zelenoj pijaci je sve teže. Preovladali su znači ovi marketi sa akcijskim cenama. Svaki dan je različit. Uslovi kao što vidite i sami možete da snimite kako naša zelena pijaca izgleda. Sve je manje. A kada je kiša, znači mokri i mušterije, mokri i prodavce. Tako da verovatno 50-50% znači ni sa strane mušterije ni sa strane kupca niko nije zadovoljno. Klapate s cenama, evo tu je i komšik. Sa cenama? Ajde prvo ona pa vi. Ajde ti si pa starija pa kaži. Znate šta, kad biste sve stavili na papir, narod traži po istu cenu od prošle godine da ide roba. Međutim, repromaterijal je sve, ja lično sadim dobar deo, proizvodim. Repromaterijal je toliko mnogo poskupelo i veštačko đubre da je više... Za vas jeftino, za nas skup. Tačno tako, jeste, to je od uvek da. Bilo, ali ove godine jeste se poznaje po budžet, ali opet da nam... Opet da se osjeća to da nam je budžet sve tanje? Mnogo tanje, ne malo mnogo tanje i još nešto da kažem, da narod ne traži problem u poljoprivredniku i seljaka. Seljak je najmanje kriv za sve te cene. Neka traže malo u rukovodstvu, da se malo razdrma rukovodstvo. Dosta drmanje običnog čoveka. Ja mogu da kažem da je ona delimično znači u pravu, ne u pravu, znači a ona se bavi proizvodnjom, ja se bavim kupujem prodajem, ali veliko je ulaganje u odnosu na prošle godine, znači cene pojedinih proizvoda su malo skuplje, samim tim što je ulaganje u poljoprivredu bilo skupo. Tako da znači za svačiji džep je skupo. I za vas. I za nas i za vas kao kupca. Tako da, gledano sa strane svih nas, znači nije dobro za nikoga. Za nikoga. Da, komšika kaže, vi proizvodite uslovi za proizvodnju, sve što treba poskupljuje. Sve je poskupljeno, možda da pratite 50-100%. Pa znaš kako, s obzirom smo mi narod koji se nam učili da radi cel život, mi još uvek mučimo. Jednostavno nam prežnemo poslednji napori dok počinju masovno narod odustaje od proizvodnje, pa sad.